Irina, rekla si klasična izokrenuta učionica. Kako je to moguće? Zato što ja kompletnu nastavu biologije izokrećem. Znači, uopšte ne postoji čas na kome ja predajem. Naravno, postoji prostor da diskutujem i objašnjam nešto, ali nemam klasično predavanje i petaki kada uzmem. Onda ih prvo obučavam u tome kako da koriste Edmodo, kako će izgledati časovi, kako da gledaju video, pa sad ima cela priča o tome kako ih učim da gledaju video, da budu aktivni i ne pasivni gledaoci, o tome možemo posebno. Tako da, ovi moji sadašnji osmaci, oni ne znaju za drugačiju, nego za izokrenutu biologiju. I zato mi se ovaj dečko je tako i obratio po nas viče, a možemo mi našu klasičnu izokrenutu učionicu. Što znači da očekujemo neki novi ogledni čas kod tebe kada budeš pisala na zelenoj tabli. I da. Dobro. Obećala si da ćeš nam ispričati malo više sa biološkog aspekta kako je izgledao ceo taj čas. Znači, nije čas, trajalo 2 meseca. Znači, dobro. ja sam, jedino što sam uradila na početku školske godine je ono malo putovanje kroz istoriju civilizacije, da vidimo gde smo, šta smo napravili, koji smo džumbus napravili u svetu. I odmah sam krenula sa ekosistemima. Jer ranijih godina sam išla sa ekološkim pojmovima kako već plan predviđa i ono sa čime sam se upravo sudarala jeste da oni ne savladaju zaista pojam. Znači, kao adaptacija koja meni deluje banalno jednostavna, ali kad im tražim da navedu adaptaciju za život pod zemljom kod krtice, oni sad nisu sigurni. Da li je to što delfin ima bebu koja sisa mleko, to adaptacija na vodu, ili je to što prosto vidiš da tu nešto nije jasno. A šta im je najbliže? Pa šuma, livada. I sad idealno je da ih izvedem, to mi je ideja za buduće, da fotkaju sami koliko je moguće. Da ih provedem kroz iskustvo ekosistema i da oni osete i kako je vreme tamo, i kakva je temperatura, kako je zimi, kako je leti, koga mogu da sretnu tu, ali bez opterećenja da nauče onaj telefonski imenik vrsta na pamet, kao, tu živi to i to je poenta priče. I onda sam napravila kao lekciju koja im daje neke informacije, pa sam onda ja skupljala od onih tipičnih vrsta, praktično vrsta koje su date u udžbeniku, samo sam im dala latinske nazive, pa su oni njih tražili na netu. Nije za sve bilo baš jednostavno, zato što čudan bude prevod, pa se ne snađu kako da očitaju informaciju. Tu je bilo dosta posla i to je bilo na času. Za morske ekosisteme, odnosno za okeane, morala sam ja da im dam gotove lance ishrane pa da idemo obrnuto, jer ne možeš ti da ukrštaš onog sa severnog pola i ovog iz Coral Reef, mislim. Prosto, sam okean je preogroman i nije mi dozvolio tako, nego sam onda tu obrnula stvar. I onda kada su kroz to išli, onda je adaptacija došla sama po sebi. Zato što su za svaku vrstu oni tražili adaptaciju. Vi ste tamo u lekciji napisali, ovi se linjaju, zašto to? Pa to je zbog sezone, pa da, ako žive u sezoni, znači ovaj se linja, sigurno, pelisisar, pa da, ima kroz, znači sigurno ima nešto. Bez opterećenja, da bude apsolutno precizno. I da lanac ishrane bude apsolutno precizan, da baš ta vrsta jede baš tu vrstu. Cvrc, nije važno. Važno je da oni shvate koncept, kako funkcionišu lanci ishrane, šta se tu prenosi. I onda kad sam im posle dala test praktično isti kao prethodnim generacijama, bar što se tiče zahteva za adaptaciju, polako iz rukava su ih davali. Tako da baš sam zadovoljna. Ove godine sam uradila samo travni, listopadnu šumu i more i okeane, zato što sam paralelno nisam spremila Moodle na vreme, nego sam to radila tokom školske godine i htela sam padnem na nos, nemojte to da radite. To je jedan od saveta Irine nigde, ono? Da, koriste raspu za te stvari, pa ću dodati i ove ostale i onda sam sve ekološke pojmove praktično radila kroz blank prezentaciju, ja njima pitanja, oni meni odgovore, pa onda pogledamo video lekciju. Da, to sam vidio, da. I to je bilo to. Irina, I onda i sam ekosistem, jer ja u trenutku da radim ekosistem kao pojam, ja tad radim kruženje materije i energije. Prosto to tako nekako uvežem, jer više ni ne znam šta je tačno po planu. I onda je lakše, onda su lakše kapirali
da taj protein, odnosno ugljeni hidrat koji je napravila biljka, kako sad on tu ide kroz celu tu priču, pa smo pratili. Aha. Meni izgleda da je to mnogo posla. Ono što me takođe zanima, da li uspeš sve to da spakuješ u ono što si isplanirala na početku godine? To je jedan, onako da kažem, jedno praktično pitanje praktičnog karaktera. Kad pravim eksperiment, jer ovo je praktično bio eksperiment, Jeste. Ja negde sebi dam luft da on sklizne. Naravno. Zato što ne znam da li sam dobro, da su moje očekivanja realna, koliko brzo će se deca navići na način rada, koliko će brzo vladati tehnologijom i onda, recimo, ja sam mislila da tu adaptaciju i životne forme, da to mogu da odradim za 1 čas, odnosno ja imam 2 časa, pa kao za 1 nedelju, za 2 časa, ali nije moglo dok su oni malo uhvatili fazon sa ubacivanjem teksta, sa pravljenjem komentara i toga, ali smo onda zato na sledećem, kada je bilo, ne znam ja sad, nešto od faktora, onda su nadoknadili jer su već ušli u štos. Tako da sam ja ovo ukupno radila jedno 2 meseca. Dobro. Znači, ova 3 ekosistema, ekološke faktore, adaptacije, tu su životne forme i životnu zajednicu. Znači, i ekosistem, da. U predavanju si rekla da nisu baš jedino što im je u stvari bio problem na kraju kada su gledali video lekciju jeste terminologija. Koliko ti misliš, kao nastavnik biologije, da je stručna terminologija važna na tom uzrastu? Baš si me pitao, pravo pitanje. Znam šta treba da pitam. Mislim da je potpuno nebitna. Mislim da su važni ključni pojmovi i mislim da je jako važno da mi nastavnici već jednom napravimo razliku između pojma i termina. Pojam je ekološki faktor, a da li je biotički, hemijski, fizički, ovakav ili onakav, to je terminologija koja nije bitna. Čak nije ni bitno gde je klasifikovan, da li je ovakav ili onakav, bitno je šta radi. Zašto ovaj menja krzno, zašto ovaj ima belu kožu ili krzno šta god, zašto ima male uši, ima velike uši i ceo taj paket. I to je nešto iz čega mi moramo zaista da se trgnemo, da se izbacimo. Meni Cambridge program mnogo tu pomaže, ili sam ja takva pa sam ga prevukla, ne znam. Ali zaista mislim da smo sebe opteretili tom stručnom terminologijom. Da li smo sami sebe opteretili? Moram da ti kažem da sam bio prisutan pored fakultetske profesorke. Koja je 25 minuta objašnjavala razliku između bodlje i žaoke. To znači da možda čak nastavnici ne opterećuju toliko sebe koliko recimo nas opterećuje fakultet. Da ipak neku struku moramo da poštujemo, jel? Sada, šta raditi tu? Kako prevazići taj konflikt između potreba fakulteta da budemo naučno korektni, što bi se reklo materijalna greška nama se ne oprašta, jel? I nastave gde je vrlo jasno šta mi u stvari treba da predajemo i šta je suština biologije. Kako premostiti taj jaz? Ovako, prvo ima jedna English saying, tell a lie to teach a kid. Znači, ti moraš negde da zaokružiš neku ćoškastu realnost da bi taj koncept dopro do deteta. Kada koncept dopre do deteta, ono će posle lako brusiti šiljkove, žaoke ili bodlje. Ali bez koncepta ništa. A mi ih odmah opteretimo sa 100 žaoki i bodlji i njima oni više od šume drvo ne vide. Oni na fakultetu isto bi trebalo da razlikuju bitno od nebitno. To mogu dođu kod mojih petaka, već su naučili da razlikuju bitno od nebitnog. Postoje koncepti, ima onaj sjajni dokument Velike ideje u nauci, gde ima, da kažem, bioloških ideja, mada su sve prožete jedna drugom, gde je jako korisno da izbistri sam nastavnik ovo je scena, da sami izbistrimo šta je važno i šta nije važno. Znači, meni nije bitno ko sve ima od invertebrata, ali princip klasifikovanja je jezivo bitan. Pravljenje ključa, čitanje ključa, pojam kriterijuma je bitan, a biologija je sjajan alat, to je sjajan prostor da ti detetu formiraš pojam kriterijuma.
pa će ga koristiti u matematici, u informatici i vamo i tamo. Znači, o tome se radi. Znači, nisu bitni sadržaji biologije, bitni su neki životni koncepti koji se možda ovde najlakše usvajaju iz biologije. Ajde sada sa fakulteta da pređemo na kolege. Zašto si ti jedini nastavnik biologije koji je izlagao danas na konferencijama? Nemoj mene da pitaš. Da li možda nama biolozima nedostaje malo šta nam nedostaje? Zašto nismo ovde? Pa baš razmišljam, obzirom da sad držim i ovaj kurs na kome si bio. Da, i koji moram da pohvalim da je fantastičan. Hvala Dejane. I ti si bio najbolji đak na kursu. Naravno. I tvoj rad smo izdvojili tamo kad nam je Zoran Drago. Pravi štreber. Štreber, da. Ali u stvari napredni korisnik, pa sam se čak i bojala da li će tebi biti dovoljno interesantno, ali mislim bilo je, zaista je bilo i kažem još jednom preporučujem kolegama. U čemu je štos? Mislim da nije to sad strukovno izolovano kao biolozi. Dobro. Jer mislim da manjka i fizičara i hemičara, da zapravo manjka prirodnjaka. Jer ceo ovaj IKT svet u nastavi kroz koji se ja krećem zadnjih godina, ne vidim dovoljno prirodnjaka. Vidim matematičare, informatičare i jezičare, oni su tu najviše prisutni, i učitelji. Jasno, da. I Marč obuku kad smo držali isto nije bilo mnogo prirodnjaka. Bio je po koji biolog, bio je po koji hemičar, fizičar, ali fali, mada to jeste bilo fokusirano na STEM, tako da je science tu bio. Prvo, rascepani smo na predmete. Potpuni nonsens. Drugo, vlada još uvek to neko uverenje da sa završenim fakultetom smo mi završili celu našu priču obrazovanja i u struci i mimo struke i za vijekova. A ove nove tehnologije prosto traže od tebe da ti učiš stvari i da se adaptiraš i da nekako ideš u korak s vremenom, ali to je van zone komfora. Aha, kao i za ove đake. Kao i ovo moje dvoje đaka. Sad ja sam kao ova devojčica koja daj da probamo, da vidimo šta ima novo, pa ako propadnemo, naćemo nešto drugo, nema veze, aj probamo. Ali ima nas mnogo i dečaka. Ali ima mnogo, ali ne bi sad ovo na dečaka, jer kod mene u razredu je bilo tako. Ima i devojčica koje su i dečaka. Ne, htio sam da kažem u prenesenom smislu, po analogiji, da. Po analogiji sa moje prezentacije ima mnogo ovih, ajmo mi ovako. Prosto, s druge strane, sistem ne stimuliše. Dobro, to je naravno priča koja važi za sve struke, rekao bih, da. Nigde ne stimuliše kvalitet, nigde ne stimuliše inovaciju. Mene stimulišu, ja sam u drugačijoj poziciji, jer sam u privatnoj školi, pa ako ništa, imam ogromnu podršku kolektiva i svakog kolege i prosto postoji neki drugi duh zajedništva tu i te podrške u inovaciji koji, nažalost, znam da se retko sreće u državnim školama. Uglavnom su to Lonely Rangers. Jasno. I moraju čak da se kriju. Ali zato smo mi tu možda da upravo biolozi, ako ne već kolege u školi, a onda biolozi daju podršku jedni drugima. Kako ne? Tako da možda nije loše što je me Nikola Antonić pozvao da radimo ovaj seminar, pa da to bude, pa da to bude mesto gde će se biolozi okupiti oko web alata i možda skloniti bauk da web alati nisu za njih. I da vide da i tekako mogu da prave u web alatima, da mogu da uče decu da oni kreiraju, kao što su tvoji kreirali, i da to postane i da prošire svoje polje delovanja. Zato što stvarno su alati pravljeni za plavuše, mislim. Nećemo sad pričati o plavušama, ali ćemo... Osim Moodla. Znači, do sad sve alate i sve servise koje sam koristila do Moodla, svi su zaista keep it simple. Potpuno su jednostavni i zapravo nema opravdanja da ne probaš da ih koristiš. Zato što su napravljeni, što kaže Bajčetić, debil friendly. Znači, ja nisam neko ko igra igrice kao mali, neko ko je volao računare, ja sam bežala dugo od njih. Da se razumemo. Znači, iz te pozicije pričam, ne kao neko ko je uvek bio kao tastatura mištrna. Godinama tek, pa jeste, da. Tako da nije do toga. Kažem, jedino je Moodle stvarno ozbiljan zalogaj
i njega kad budete advanced users, samo da upustite u Moodle avanturu, ali ovo što sam ja radila ne mora se uradi na Moodle. Koncept, iskustvo za formiranje pojmova može se radi na papiru i olovci. Jasno. Ali takođe postoji još neke tehnologije koje bi to mogle da podrže. Naravno, na više mesta, mislim ima tu alata koji bi mogli razne te stvari da podrže. U svakom slučaju, ako budete pravili bilo kakav čas, ako vas je Irina inspirisala da to učinite, Biološki blog će uvek objaviti svaki primer dobre prakse. Irina, da li postoji još nešto što te nisam pitao, a ti bi nam rekla? Imaš li poruku za svoje kolege? Menjajte plan i program sami. Kreirajte. Koristite ono što vam zakon daje, da tumbate, da objedinjujete, a da razvlačite bitne stvari. Daj da se ne držimo kao, što kažu, pijan plota. Toga i mora jedino tako, jer dobija na kvalitetu. Ja ne znam kako nekim ljudima nije dosadno da vrte istu priču stalno, da nešto ne promene u tome svemu. Pa možda će onda i oni koji zadaju plan i program vidjeti da može drugačije, pa angažovati neki od vas koji su radili nešto ovako ili onako, pa da onda to postane izvanična stvar, pa da se zaista sistemski pokrenemo u nekom pravcu. Hvala puno, Irina, i ponovo ćemo se čuti nekom prilikom.